Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23. Uživo sa vrha Beograđanke iz televizije Studio B. Naš gost je Srđan Srdić, pisac. Srđane, dobroveče. Dobroveče. Dobro došao i hvala što si sa nama. Hvala na pozivu. Srđan, mladi i, ja mislim, veoma poznati pisac i pisac koji je za svoje do sada tri objavljene knjige dobio nekoliko nagrada i mnogo pohvala. Ovo je treća, je li tako? To je zapravo četvrta knjiga koju sam ja napisao. Jer je moja prethodna izdavačka kuća i prethodna izdavačka kuća mnogih pisaca Stubovi kulture, kojih nažalost više nema, trebalo da objavi moju hronološki treću knjigu. To je knjiga priča za čiji sinopsis sam dobio stipendiju Borislav Pekić. A jeste, tako da. I ta knjiga je bila uređena, prelomljena, u potpunosti najavljivana, čak medijski. Onda se dogodilo to što se dogodilo i umeđu vremenu sam napisao ovaj roman, pa sam onda poželeo da konačno jednom govorim o knjizi koja je zaista nova, koju sam tog momenta završio, i moj novi izdavač mi ispunio tu želju, na čemu sam beskrajno zahvalan. Da, čekaj, a šta će biti sa ovom knjigom iz nagrađenom iz fonda Borislav Pekić, Sagorevanje se zove? Sačekat ćemo narednu godinu. Ili tako? Ne zna se još. Ne zna se, to je naredna godina, da. Stubovi kulture izlaze? Ne. A? Ovaj... aktuelni izdavač, da. Dobro, ovo je jedna od prvih, možda prva knjiga u toj novoj izdavačkoj kući. Da nam ti nešto kažeš. One su izašle zajedno, zapravo. Zajedno su izašle tri. Zajedno. Izašle su knjiga Srđana Tešina, knjiga Saše Obradovića i moja. Isto vremeno, mislim da je u pitanju bio isti dan, tako izgledao prvi nastup ove nove izdavačke kuće na literarnom tržištu. Da. S tim što je Srđanova knjiga... zapravo reprint jedne starije knjige koja je vrlo nesrećeno prošla, a Sašina je potpuno nova, kao i moja, potpuno nov roman. I ovo je izdavačka kuća u kojoj radi dosta ljudi koji su vodili Stubove kulture. Ivan Radovanović je Radosavljević urednik, je li tako? Tako je. Onda... supruga mu je... šarmantna Jelena koja kontaktira novinare. Da, da, Jelena je ostala tu kao PR. Zapravo to su ti ljudi i to je negde... pokušaj da se ne zaboravi, da se ne ugasi sve ono što su Stubovi radili. Taj centar, ja mislim da su Stubovi kulture uspeli da okupe sve značajne ili većinu značajnih autora domaćih i objavljaju knjige redovno. Da, to je bio dobar pokušaj, dakle, dobar put. Imali ste, ne znam, 90% ili 80% srpske književnosti u jednom trenutku u Stubovima kulture, i znalo se da bi to bilo mesto na kojem mogu se plasirati knjige novih, neafirmisanih autora, od kojih se nešto u budućnosti očekuje. E sad, to je završilo, kažem tako kako je završilo, pa smo morali pronaći nove staze, nove metode. Da, ovaj knjiga ima interesantan, da ne kažem grb, ali simbol ili neku štampariju. Nismo rekli kako se zove izdavačka kuća. Književna radionica Rašić. E, dobro. To je vlasnik, je li taj Rašić, ne? To je supruga Ivana Radosavljevića, Saška, sa svojim devojačkim prezimenom. Tvoja knjiga je Satori, malo neobičan naslov. Ti si mi rekao da je poneko pročitaj kao Šatori. Da, da smo već nekoliko puta. Ja prvi put kad sam me vidio, pomislio sam, nije Šatori, ali sam vidio, ne, nije. A bilo bi previše takva korektorska greška na naslovnoj korici, bilo bi suviše i za najteži oblik amaterizma. To je termin iz japanskog zen budizma koji je, koliko ja znam, moguće pronaći kada je popularna kultura u pitanju na dva mesta. Moguće ga je pronaći u vidu naslova jednog romana, kratkog romana Jacka Kerouaka koji se zove Satori u Parizu. Nije to najbolja ni najpoznatija Kerouakova knjiga, ali je interesantno prevedena na srpski jezik. Mislim da je to prevod Voje Despotova i sigurno dva puta štampana od strane različitih izdavača ovde na našem tržištu. I drugo mesto je ploča starog britanskog benda Bauhaus. To je u pitanju druga njihova ploča, Mask, na čijem japanskom izdanju se nalaze četiri bonus kompozicije. Jedna od tih se zove Satori i u pitanju onako gomila neobične, nesvakidašnje buke. A inače, termin bi najpre odgovarao
našem hrišćanskom, ako već dolazimo iz te tradicije, hrišćanskom terminu za otkrovenje, za jedan trenutak koji će osvetliti smisao nečijeg života, ma kako taj trenutak izgledao. Zbog čega si onda ovaj odabrao ovu reč, to sanskrit ili kako, ti si stručnjak za kaže, u pitanju je japanski zen budizam. Aha. I na početku same knjige sam onako interpolirao jedan citat francuskog filozofa Lyotara iz jedne dosta apartne, zanimljive knjige koja se zove Raskol, u kojoj on objašnjava na sebi svojstven način šta bi ovaj trenutak trebalo da označava. Iako su mi značajni bili ti citati na početku, mislim da sam uspeo da ih uvedem tu kao aktivni deo teksta, da znače nešto čitaocu i na samom kraju, a ne samo na početku. Da. Lyotara možemo i da citiramo kratko. Ćutanje je rečenica. Da, tačnije Barta, izvinjavam se. Za Barta si htio da kažeš, on je malo duži. Ekstenzivniji, da. Inače, ova knjiga je nastala u jednoj književnoj radionici ili pisana, da li je tačno? Knjiga je nastala u potpuno artificijalnim, veštačkim uslovima. Aha. Prošle godine sam, tačnije pretprošle, ne prošle, prošle godine, a za knjigu od pretprošle godine, dobio kao prvi na listi, prvi dobitnik nagrade Edo Budiša. Ta je nagrada zasnovana kao pokušaj da se reafirmiše lik i delo tragično preminulog, nastradalog, kako god to mogu da nazovem sad, hrvatskog pisca Eda Budišu, koji je, eto, ima nekih 30 godina, 30 godina nije živ, i kako se to obično dešava u istoriji književnosti, ako se neko mnogo ne bavi takvim slučajevima, oni ostanu zaboravljeni i tu posle ništa više ne može da se učini. Onda je, ono su ljudi iz Istarske županije, tačnije, ne znam da li i dan danas, ali tada aktuelni župan koji je bio prijatelj Eda Budiću, sa njegovom porodicom osnovao ovu nagradu i eto, to bi trebalo da bude taj vid rekonstrukcije, rekonstruktivnog čitanja opusa ovog autora, jer se ove godine dodeljena nagrada i drugi put i nadam se da će ta tradicija biti nastavljena. Dakle, ja sam dobio tu rezidenciju, između ostalog, u trajanju od mesec dana u Pazinu, u Istri. A ko ima pravo da dobije nagradu? Je li to... A, to su bili autori. I Srbija i Hrvatska i... Iz čitave Evrope su u pitanju autori. Čak su i prevodi bili uključeni. Bilo je bitno da autor ima manje od 35 godina, što znači da sam ja uhvatio poslednji vagon poslednjeg voza. Da. I da je u pitanju knjiga priča. Knjiga priča koja je objavljena u trenutku dok je autor mlađi, dakle aktuelna, a da je autor mlađi od 35 godina. I, kažem, to je podrazumevalo jednomesečni boravak u toku naredne godine u Pazinu. Možeš samo da nam kažeš ovaj, koju reč o Edo Budiša se zove, nagrada je po njemu, negdje sam pročitao da si prvi put i sam čuo za njega kad si dobio... Ne, nisam ja prvi put čuo za njega, ali sam jako malo prilike imao. Čitao sam neke tekstove koji su tako razbacani po nekakvim starim časopisima, ali to je bilo vrlo skromno, nedovoljno čitanje, nedostatno čitanje, nije moglo na osnovu toga ništa veliko da se zaključi. U pitanju je čovjek koji je, kao vrlo mlad, pripada onoj izuzetno značajnoj generaciji autora časopisa Kvorum, koji je modelovao na određeni način tadašnju jugoslovensku književnu scenu. Vrlo značajan, prestižan časopis, čiji su se urednici trudili da budu u skladu sa aktuelnim poetičkim literarnim trendovima evropskim i svetskim. I Budiša je jedan od tih postmodernih autora, ali vrlo, vrlo specifičan, vrlo samosvojen autor koji ima autentičnu, na momente čak i radikalnu poetiku. Tako da njegov brat je na dodeli nagrade meni doneo jedan primjerak knjige. To sam čitao. Da, 99. godine su se oni nekako organizovali i objavili jednu knjigu u kojoj su sabrane sve Budišine priče i taj jedan kratki roman koji sam ja uspeo i ranije da pročitam pre odlaska, tog prvog odlaska u Pazin, i koji je jako interesantan, jako je... Nije u skladu sa mojim očekivanjima kada je u pitanju književnosti iz tog vremena. Iznenađen sam bio dok sam to čitao.
E onda sam, kažem, otišao drugi put na tih mesec dana. Ja sam tražio da to bude mesec, januar, da provedem januar u Pazinu iz nekih raznoraznih razloga, a prvenstveno iz... Činilo mi se da je to najpovoljnije po mene, da je to trenutak u kom će moje ideje o tom romanu i sve ono što mi je u strukturalnom smislu bilo potrebno da organizujem taj tekst, biti spremno, da je to trenutak kad mogu počnem da pišem. I nisam planirao da ću završiti to tamo. Ali nisam ja ranije bio u takvim okolnostima, jer u pitanju jedna kuća, to je bila ruševina, potpuna ruševina pre nekoliko godina, koju su oni podigli na obodu, na ivici Pazinske jame. Jedne provalije, neprijatnog izgleda. Žil Vern u jednom svom romanu opisuje kako je njegov junak napušta, beži iz Pazinske tvrđave kroz Pazinsku jamu i odlazi negde svojim putem, pa su se tamo lokalno stanovništvo organizovalo da popularizuje svoje mesto i svoj kraj na račun te priče Žila Verna, i sad se kuće za pice, ta rezidencija, nalazi upravo u ulici Žila Verna, koji nikad tu nije dolazio, nikad tu nije boravio. To je značilo da sam mesec dana u Pazinu, u kom je relativno hladno, u kom pada kiša, nigde ničeg nema, jedno malo mesto koje nije na obali, ima samo 5000 stanovnika i nisam imao nekog velikog izbora. Dakle, mogao sam sa svom komocijom da se prepustim onome što sam nameravao ranijih meseci. I to je dosta nesvakidašnji proces koji može da bude, čini mi se, i za čoveka, ne bih rekao opasan, preteška je reč, ali u najmanju ruku neprijatan. Ako čovjek ne zna šta će sa svim tim vremenom, a okolnosti mu kontekstualne ne idu baš na ruku jer ne može da se zabavi ni na koji način, to bi moglo da postane nelagoda posle jedno 15 dana. Ja sam baš tih prvih 15 dana... Ta kiša, nevreme, jel? Da, i činjenica da se nema gde. Gde bi sad čovjek išao po takvom vremenu. Da, i kažu u Primorju je pogotovo teško podneti. Ali meni je to savršeno odgovaralo. Jel da? Jer sam imao sav mir ovog sveta i tišinu. U toj kući niko živi ne prilazi. Jednom prilikom sam se vraćao iz Pule, jedne noći sa čitanjem u Puli u Pazinu, onda sam shvatio, vidio sam kako ta kuća izgleda u noći i kako je to mesto kad čovjek to pogleda sa strane. I onda je bilo apsolutno jasno zašto ne čujem i ne vidim nikoga tamo. Ni preko dana, noću još manje. A i valjda ljudi i dalje, to sam shvatio u razgovoru sa nekim tu komšijama i lokalnim stanovništvom, imaju i dalje ideju o nekakvoj auri, kako se tamo gore nalazi sad neko ko piše i kako ga ne bi trebalo uznemiravati, kako u čitavom tom procesu postoji jedna doza misticizma. To je jedna stara romantičarska predstava, nije taj proces baš takav kako se obično misli. I kad je prošlo neko vreme, ja sam odredio sebi određeni tempo, radio sam stvar određenim tempom, bio sam, čini mi se, najdisciplinovaniji u odnosu na one ranije knjige. Znači nisi bio sam? A ne, drugo nešto govoriš. U odnosu na ranije knjige. Da, u odnosu na ranije knjige. Svoje sam vreme koristio jako efikasno i na, čini mi se, jako dobar način. Nije mi to vreme negde nestalo i nisam ga izgubio tamo. I onda sam obratio Ivanu, svom već tradicionalnom uredniku, poslao sam mu taj tekst. Pre toga su i neki ljudi videli kompletan tekst ili delove tog teksta, ili značilo mi je da dobijem neku povratnu informaciju šta ja zapravo radim, jer iz samog procesa ne može čovjek mnogo da zaključi u određenim trenucima. Onda je on to aminovao i rekao je da smo tu gde smo bili sve vreme, da je to dobro, da tu on neće ništa mnogo da dira. E onda sam se vratio nekim tehnološkim stvarima koje do sada nisam radio, a najviše sam naučio ovog puta, kad je u pitanju proces pisanja knjige. Prvi put sam bio stvarno neko ko samo piše, a ne neko ko ima 6 drugih poslova, između ostalog hobi mu, eto, tako da s vremena na vreme napiše neku priču ili nekih 10 stranica romana, jer to je ono u čemu mi svi živimo ovde, skoro niko ne funkcioniše samo kao pisac, to je zanemarljiv broj ljudi, a i neki od njih ne svojevoljno. Jel možeš još nešto da nam kažeš o toj tehnologiji pisanja, o namerama koje onako pomalo otkrivaš, šta je to bilo, ili možda da te malo
lagani i konkretnije, pitam koliko ti prija to što neki knjigu kada pročitaju, pa asociraju recimo sa Beckettom, sa Kafkom, a ja mogu tako reći da je kao čitalac sveži, danas sam izvršio, da je prepuna te neke muke i besmisla koji su karakteristični za atmosferu u Kafkinim ili Beckettovim delima. A to je lepo društvo i nikad se ne bi poželio ko ima i najmanje saznanja o i predstavu književnosti, o njenoj istoriji, o takvim stvarima. I uvek će kritika pokušavati stvar da locira na određeno mesto, lakše je govoriti o stvarima iz takve perspektive. To je pitanje tradicije. Niko od nas nije pao sa nekakve planete, sa nečim što do sada nije viđeno posle tolikih hiljada godina, ili ajde da se držimo samo na ove 2000 godina književnosti, pa ćemo vidjeti da je to potpuno besmislica tvrditi da neko, dugo je ono kad neko nema predstavu o tradiciji, ta tradicija mu ništa ne znači ili ima neke naivne vizije o tome šta bi književnost trebalo da izgleda. I sve je došlo, što kaže, iz nečijeg šinjela, sve od nekuda dolazi, sve ima neki svoj tok, pa ako je sad to pretpostavka da je to Kafka, da je to Beckett, to sigurno jesu autori koji su ostavili ozbiljnog uticaja na meni, koji su me poveli u određenim pravcima i zainteresovali za određene narativne mogućnosti. Tu je Beckettova proza mnogo više, čini mi se, meni značilo od Kafkine, jer je to proza koja danas nije mnogo, nikada ona vjerojatno nije bila mnogo čitana, se ne lažemo, ali ti romani su danas u vreme kad je svaka avangarda jako daleko od prosečnih čitalaca, tek sad udaljeni. Tek sad je to negde na rubu, nije vreme toga, ne postoji nikakva kulturna klima koja to promoviše. I meni je drago ako sam ja uspeo da određene takve modele reafirmišem, da ih vratim u književnost. Malo deluje ludo učiniti to u Srbiji sa nečim što je takvog intenziteta, porediti se uopšte sa ljudima koji su, ne znam, kao Beckett dobitnici Nobelove nagrade. Da. Ali kako danas u savremenoj književnosti izgleda? Imam na umu da ti trebaš uskoro da doktoriraš takođe kao na Filološkom fakultetu, pa se eventualno baviš takvim stvarima. Koliko danas možemo govoriti o nekom da piše kao Beckett ili Kafka, da je to stil pisanja nekih mladih, novih pisaca, odnosno, pada mi na pamet da si, kada si primao nagradu Biljana Jovanović, nešto rekao, čini mi se ne dorekao, kazao si da ima puno ljudi o kojima treba govoriti, o kojima ne znamo autora, naravno. Da, to je stvar interesantno. To je slučaj između ostalog i sa Biljanom Jovanović. To je slučaj sa literaturom koja je bila, kako bih rekao, u centru pažnje. Prva dva romana Biljana Jovanović su bili definitivni hit. Pa davala je bio veliki hit, ja se sećam. Da. A što ne možemo reći za savremenost našu. Koliko sad ima ljudi koji će govoriti sa ozbiljnim poznavanjem teksta i materije o Biljani Jovanović. Čak i ona imala mnogo više sreće od nekih drugih ljudi, pa se Srpsko književno društvo potrudilo da ustanovi tu nagradu, pa su pojedini ljudi brinuli o tome na desetogodišnicu njene smrti i te su knjige ponovo objavljene. Dakle, neka briga postoji. To koliko je to sada nekome interesantno, koliko je to moguće isturiti u prvi plan posebne priče, nije. Očigledno nije. Ali da ta briga, taj nivo interesovanje, ta pažnja mora da postoji kao istorijska konstanta, to je svakako tačno, ali onda je interesantno vratiti se u to i videti šta je od toga preživjelo i šta bi moglo da se modifikuje. Kuda to sad sve može čoveka koji piše da odvede? Eto, to je meni najvažnije u književnosti. A jesi mislio na još neke pisce iz sveta ili neke svoje ljubimce književne o kojima manje mi znamo, to je ovako interesantno, da. Svet ima malo više istorijske svesti od nas. U svetu to čak funkcioniše i sa aspekta očiglednog
materijalnog profita, materijalnog interesa. Mm-hmm. Prosto nemoguće je da neko u Rimu sruši kuću u kojoj je umro Kic zato što mu je ta kuća potrebna za izgradnju benzinske pumpe. Mm-hmm. Kod nas smo videli šta se desilo s kućom Veljka Petrovića, s kućom Đure Jakšića, s nekim drugim kućama. Sa stanom Miloša Crnjaka. Da, da. Kako je to na kraju sve završilo. A kod nas imamo, evo, relativno nedavno sam pričao o tome i to je dosta aktuelna jedna izdavačka kuća. Na moju veliku radost uspela da pokrene ponovo to pitanje sa romanima Milana Oklopđića. Mm-hmm. To je recimo jedan takav slučaj. Mm-hmm. Za 30 godina skoro ni jedan tekst nigde. O Milanu Oklopđiću. Tako je, ni u časopisima, ni u vidu nekakvih eseja. Ne bih mogao da garantujem za nečiji magistarski ili doktorski rad, koliko znam toga opet nema. Mm-hmm. Kako se to desilo sa knjigom, ovom prvom California Blues, koja je prodata negde 100-150 hiljada primjeraka. A to nije bilo vreme, ne znam, poplave nekakvog kiča, šunda, nečega što prodaje nešto drugo pod imenom knjige. I pisao sam o tome. To me je interesovalo. Kako to sad funkcioniše? Zašto se to desilo? Da. Zašto bi neko to učinio autoru koji je i više nego afirmacija književnosti. 150.000 primjera, hajde, ko sad od nas može i da pomisli na tako nešto, sve da država ima 22 miliona stanovnika, kao što je imala. Da, eto, da. To je važno, čini profesionalno meni važno da završim što više takvih poslova, ako mogu da učinim, čini da je to usluga književnosti, usluga nekim budućim čitaocima, nekim mlađim ljudima koji će pročitati te knjige ponovo i biti zadovoljni na onaj način na koji sam ja bio dok sam to radio. Pa evo, ti si počeo tu temu da završimo. Kako bi ti rekao, ko je onda Milan Oklopčić posle, ne znam koliko godina ima od California Blues ili 5-6 godina od smrti? Kakav je pisac Milan Oklopčić? Po čemu? Ozbiljan pisac. On je ozbiljan pisac. Čija poetika nije uopšte bila statična. Nije u pitanju nešto što je jednoobrazno, nešto što je na kraju krajeva i dosadno, nešto što replicira samo sebe. To je poetika koja ima svoje uporište u bitničkoj književnosti, onda ima jednu drugu vrstu ključa u određenim postmodernističkim postupcima, u ovoj, naravno, opšte poznatoj interferenciji popularne kulture i književnosti same po sebi, i koja na kraju dobija u ovom finalnom njegovom, nažalost, i oproštenom romanu Horsles čak i jednu političku dimenziju. I pošto su mi imali svi ovde prilike da govorimo jako mnogo o političkoj dimenziji književnosti, malo je čudno nesvakidašnje da je propuštena prilika da se govori i o jednoj takvoj knjizi koja govori o već notornim odnosima Srba i Hrvata ili Hrvata i Srba tamo negde krajem 80. godina, kada možda mnogo toga imamo, ali nemamo okolo tenkove, nemamo sve ono što smo imali, nažalost, ovde oko nas. I šta misliš, da se to desilo Oklopčiću? Da li zbog toga što nije živeo ovde, nego je otišao daleko? Problem je prisutan bio i za njegovog života ovde. Nije da je neko prestao, jedva dočekao da on ovde pozdravio se s njim i zaboravio ga. Taj problem je bio prisutan tu sve vreme. Nije lako to pokazati. Da. Nije lako sad istražiti sve to. Da. Da li je to... Sasvim druga vrsta književnosti je vladala i bila mainstream to u tom času. Da li je u pitanju Čak model... Čak suprotstavljena tome što je to rock and roll... Da li je u pitanju model, da li je sad neko mogao da kaže, aha, ovo i nije književnost, ovo je neozbiljno, ovo je ovako, ovo je onako, ovo je, ne znam, amerikanizacija književnosti, ovo je ne znam šta. Čim tu nema nekog ko će da se založi za, ako je autoritet da se založi za čitavu stvar, postoje razne strategije, postoje i autorska strategija. Ja nisam svedok tog vremena, pa ne mogu da znam šta je sam Oklopčić radio ili pokušavao da uradi za svoje knjige. Da. Jel možemo nešto usput, kad govorimo o Oklopčiću, da kažemo i o Jacku Kerouacu, koliko je on uticao na Oklopčića, ako si se bavio i istraživao, ja mislim da jesi, napisao rad o Oklopčiću, čuvena knjiga On the Road je uzdrmala čitavu kulturnu scenu, ne samo književnu. Je li posle nje Oklopčić pisao ili je to njegov autentični Ne, Oklopčić nikad to nije ni krio. To da. Je izvor njegove poetike
dolazi iz Kerouaka. Kerouak je izvor, u stvari, njegove poetike. S tim što je potpuno modifikovan, preimenovan. Ne potpuno, ali u ozbiljnoj meri. Tu nema nikakvih sumnji, nema... Mislim, čak i da Oklobris nije u pravu kad to kaže, a jeste, to je vrlo lako dokazati od one posvete u Kaliforniji bluzu, da, raznih ne, ja sam čitao knjigu, ali priznajem pre koliko, 30, 40, ne sjećam se. Da, tako da je to je takođe jedna bitna stvar, nešto što je izmenilo našu književnost, nešto što je otvorilo određene mogućnosti koje će se konkretizovati 90-ih godina kod nekih drugih autora. Nije to očigledno, ali bilo je potrebno da neko bude prvi. Neko uvek mora da bude prvi. Neko mora da stoji na početku i da onda obezbedi drugima da se slobodno kreće. Da otvori vrata da bi se drugi slobodno kretali u prostoru. Je li na tebe Kerouak uticao i kako? A ima u prvom mom romanu U mrtvom polju nekih bilo komentara od strane kritike potpuno suvislih, da to jeste neka vrsta road romana, gde se akteri isto tako kreću, susreću, mimoilaze po putu, a junak ovog novog romana, iako nisam imao u vidu ovu Kerouakovu knjižicu, mada je svaka ta koncepcija puta primenjiva i na ovakvu knjigu kakva je Satori, junak novog romana je čovek koji zapravo pešači, on bi možda i otišao negde, odvezao se, ali ne ume, ne zna da vozi, iako mu je to nadimak. I to je prvi u nizu paradoksalnih momenata koji obezbeđuju njemu kakvu takvu egzistenciju, bar na tih 200-300 stranica koliko ima knjiga, toliko traje, ali njegova egzistencija u smislu čitanja. Dakle, ima, sasvim sigurno ima toga, to nije bez... Da. Bez nekakvog osnova. Da. Znamo gde da nađemo sve to, ili kod Kerouaka, ili mnogo, mnogo vekova ranije u pikarskom romanu, u nekim drugim mestima, taj koncept puta postoji i on je kako literarni, tako i filozofski, tako i nekada ideološki. Zanimljiva stvar, nije nešto čemu se ja neću raditi. I u ovom novom romanu Satori, glavni junak i njegov zagonetni prijatelj, putuju neprekidno, čini mi se. Da, jedan putuje iza svog života, a drugi na neki način oko svog života. I onda se sretnu na mestu na kom nikakvog pokreta više nema. I mene to interesovalo. Šta ako više ništa nije moguće? Ta pozicija čoveka kome se ili sve desilo, ili čovjeka kome se ništa nije desilo i neće mu se ništa desiti. I ona, bila mi je bitna završna scena gde će neko, a koja je zapravo početna scena, gde će neko ostati i više neće imati s jedne strane nikakvu slobodu, s druge strane će imati svu slobodu da uradi ništa. Tako je nekako i vreme u kom živimo, jel? I toga ima u romanu, pošto ima ovoga, ili se ovde kaže negde balkanske tranzicije, odnosno tih napuštenih preduzeća koja liče ne na groblja, nego ne još gore na smetlišta smrdljiva i sa životinjama u raspadanju. Vidi, tu sam se prvi put koristio metodologijom ovih starih realističkih pisaca iz 19. veka. Prvi put mi je bilo potrebno da pronađem konkretne informacije. Imali smo taj slučaj ovde u okolini Beograda, kako sam ja tu prolazio mnogo puta pored te nesrećne veterinarske stanice sa kojom na kraju ne znam ni šta se dogodilo. Ja sam to video negde, tu reportažu, da li na nekoj od televizije ili negde u novinama, i onda sam u toku pisanja pronašao sve te izveštaje. Ponovo, srećom, internet je i takav, između ostalog, da je moguće da čovjek tamo pronađe ono što mu je nužno, neophodno u momentu, i to je apokaliptični prizor. To je čak, u stvari, post-apokaliptični prizor. Da. Nešto iza čega više zaista ništa ne može da se desi. Možda je to jedan od tih Beketovskih prizora, gde je jedan čovjek ostao sa teretom svega onoga što se desilo. Da. I kao čuva,
Da, da, da. A ne znaš šta čuva, kakvo nasljeđe on čuva, šta je to što je ostalo na kraju, zašto je potrebno da on bude tu uopšte. Jeste. To je koliko god da to ima onako savremenu potku, toliko je u mojim očima to jedan univerzalni, mitski prizor o beznađu. Jeste, da. Sad mi pada na pamet tačno da ličnost koja čuva taj napušteni prostor, magacin, šta li je, klanicu, ima nečeg zajedničkog sa Marlon Brandom u Apokalipsa Apokalipsa sada. Da, da. Tip koji je tako sav sulud i naoružan i krajnje pitom kad se pojavi žena i poslušan. Da. Dobro, evo da vidimo reklame pa nastavljamo razgovor. Da, jer 14. juna na Kalemegdanu sviraju Whitesnake. Is this love? I nastavljamo razgovor sa Srđanom Srdićem, njegov roman Satori je tek izašao, star 15. dana ili tako nekako? Nije, duže. Duže, a? Mislim da ima jedno dva meseca. Dva meseca, jel? Dobro. Ovaj kraj je interesantan također romana, kada se oni muvaju po napuštenoj kasarni i pokušavaju, ne znam, da obnove neka stara vremena na jedan sulud način, sami sebe stavljaju u zatvor vojnički, tako da kažem. Da, njih dvojica zapravo taže mesto na kom je apsolutna izolacija moguća. To je i vremeplov istovremeno. To je želja da stvari ne izgledaju onako kako su izgledale. Direktno povezana sa jednim drugim tekstom. Zapravo dva teksta su direktno umešane, inkorporirane u teksta ovog romana. Jedan je danas, čini mi se, apsolutno nepravedno zaboravljeni i nepročitani od strane mnogih aktera u književnom životu, roman Ivana Gončareva Oblomov. To je jedan od prvih ikada napisanih romana ni o čemu. Jedna jako spora knjiga, jedna na svoj način šarmantna, duhovita knjiga koja potpuno prenebregava realistički koncept. Knjiga koja je, za koju meni nikad nije bilo jasno kako se stvorilo u tom trenutku u toj zemlji i napisano od strane čovjeka koji je uradio i neke druge stvari, ali te druge stvari nikada nisu dostigle ovo delo. I glavni junak Satorija pamti, ima neku čudnu maniju ili talenat da upamti ono što mu na prvi pogled nije potrebno, pa će upamtiti i početak, prvu stranicu ovog romana, poželeći da se svojoj ženi pohvali kako je to upamtio, ali ona neće želiti nikada da čuje šta on ima da je saopšti. Mada je to za bilo kakvu koegzistenciju možda bilo i mudrije saslušati sve to. A značajno mi je bilo da svoj tekst završim drugim tekstom, da pustim književnost da se završi u književnosti tamo gde je i počela. To je jedino što ja radim. U romanu francuskog pisca Flaubera, jedna od mojih najdražih knjiga, meni najdražih knjiga u sentimentalnom vaspitanju, gde će dva centralna junaka, a dvojica su i u mojoj knjizi, doći do zaključka kako je njihov Satori, tačka koja osvetljava njihove egzistencije, koja obeležava njihova življenja, zapravo tačka, ako mogu da kažem, super banalnosti. Nema veće banalnosti od te. I oni se sećaju, kao sad već dva čoveka u poodmaklim godinama, jednog nikome i ni po čemu značajnog trenutka, kao nečega što je epifanijskog tipa, nečega što je otkrovenje. E, to se dešava i ovoj dvojici, samo na potpuno različite načine. U mom romanu jedan će nastaviti da kruži oko svog života i pitao me Ivan urednik, kaže, u jednom trenutku, šta se desilo s njim? Gde je on otišao? A to je dobro, to znači da su ljudi zainteresovani za sudbinu likova. Jeste.
koliko god ja ne pridavao značaja činjenici da, da književnost nekad reflektuje ono što stvarno živimo, a ovaj drugi će samo ostati. Da. Želeo je da dođe na to mesto i tu će i ostati na kraju. Nešto si mi spomenuo još, da te pitam, možda nije najznačajnije, ali interesantno, u poslednje vreme ili godine ili u ovoj današnjici kada se piše kompjuterom, mnogo je lakše ubaciti deo teksta, skloniti jedan, prebaciti sa jedne strane na drugu, treću i tako dalje. Ali prvi put ti mi otkrivaš još jednu stvar, da je moguće pisati i uz pomoć nekog softvera, da može kompjuter da ti izbroji koliko puta imaš ne znam, jednu reč ili ritam da utvrdi ili šta. Da, ja sam se jako ozbiljno bavio tekstom ove knjige i jezikom u ovoj knjizi. Mm-hmm. Za moju predstavu tehnologije pisanja jako ozbiljno. I onda me je interesovalo da sam shvatim šta je to što ja radim uopšte, čime se ja bavim, zašto ja radim stvari na određeni način, naravno i prvenstveno gde ja grešim u svemu tome. Koje su to stvari koje bi morao da izbegnem? Kako da taj jezik rasteretim, a da ga otežam tamo gde bi trebalo da bude teže nego što inače jeste. I onda sam pronašao nekakav softver koji se bavi frekvencijom reči. Pa sam onda po vrstama reči, bilo mi interesantno jako da vidim kako naš jezik funkcioniše, šta radimo. Šta radimo svesno, šta radimo nesvesno, šta radimo podsvesno. Zašto neke stvari moramo ostaviti takve kakve jesu, šta je ono što je rogobatno, šta je ono što je prirođeno našem ovakvom jeziku, a loše. I mnogo sam čitao tekst na glas dok sam ga pisao. Bilo mi bitno da čujem kako taj junak, jer ne govori samo on, govore i mnogi drugi junaci, ali prvenstveno kako on govori. I onda u tom trenutku kad sam shvatio, sam pogodio ton, da sam razrešio tu misteriju, melodiku, ritam, ton, intonativne kapacitete, tad sam rešio zapravo suštinski problem tog teksta. Dobro, da zaključimo razgovor o romanu Satori koji preporučujemo i mislim da je izuzetno inteligentan, interesantan, veoma vešto napisan, originalan i neko je već rekao o najboljoj knjizi u ovoj godini, ne, to je bilo za prošlu, ali i ovaj roman hvale i književni kritičari već proglašavaju za događaj, kako se to kaže, u književnosti našoj sa velikim D. A ovo što nam je ostalo još malo vremena do kraja naše emisije, se htio da iskoristimo da tebe bolje upoznamo. Dakle, šta radiš i kako živiš, ono što ja znam jeste da pripadaš tom sad već čuvenom krugu kikinskom književnom. Misliš, banatskom klanu. I banatskom klanu, da. Ali je interesantna činjenica da iz Kikinde imamo 5-6 barem izuzetnih pisaca, mladih u istoj generaciji, koji su i povezani preko svog internet časopisa, druže se. Neko je spomenuo da može da se otvori udruženje književnika Kikinde, toliko vas ima tamo. Dobro, tu prevashodno je tu Srđan Tešin i Miće Vujičić. Srđan je, kako bi rekao, mokrinski kikinđan ili kikinski kričan. Sad ću ga pitati što mu se više dopada. I Miće koji isto tu, inače, živi u Mokrinu i nas trojice smo tu generacijski najbliži, poetički, opet jako, jako daleko. Jedno drugo što je za književnost, ja bih rekao, veliki dobitak. Jer sredina nije proizvodila nekakve klonove ili ne znam nija nekakve dosadne pojave koje jedno drugo imitiraju, nego potpuno tri različite literarna koncepta, što je u svakom slučaju pozitivno. Čini mi se da je pozitivno, možda malo nezahvalno da ja pričam o tome, ali tako deluje sa strane, tako deluje, ako verujemo ovim što hvale. Da, ti kažeš, čini mi se li stoji u ovome nekoliko reči o piscu, živi između Kikinde i Beograda. Da. Hoće li ti to dosaditi ili nekom od vas, pa da pređete u Beograd, da živite? Jel to nije potrebno više danas u ovoj eri komunikacija? U metropoli boraviti, ako hoćeš da budeš veliki pisac? Ne mislim da to ima veze sa literaturom. To je, ne znam, negde je Srđan Tešin i brojao to.
koliko ima dobitnika Pekićeve stipendije da nisu iz... Iz Beograda. Da nisu iz Beograda. Ne mislim da to ima... Da, da. Književnost nema veze sa tim, ima veze sa čitanjem. Ja sam to nekoliko puta rekao, ja sam čovjek koji čita, to radim. Čitam, pišem i govorim o knjigama. Aha. Ne radim ništa drugo. Slušam da. Muziku, eto, to je... To je, to radi. Koju muziku slušaš? A jako mnogo toga. O Joy Division si pisao rad, da, seminarski ili? Da, to je bilo za potrebe doktorskih studija. Aha. Pisao sam jedan rad koji je trebalo da pokaže šta je zapravo s jedne simboličke strane i sa jedne druge poetičke, na neki način, intertekstualne zapravo strane, oproštajna ploča tog benda Closer, nakon koje se Ian Curtis ubio. I bilo mi je veliko zadovoljstvo da se bavim tim. Mislim da sam tek tad došao do saznanja šta je najveći potencijal tog benda. Mm-hmm. Kako je to funkcionisalo i kako iz jednog ozbiljnog nesporazuma nastaju vremenog dela. Mm-hmm. Da je nekada i nesporazum povod za nastanak. Da, vrlo često. Da. Da. To je bilo kod profesora Zorana Punovića. Jeste, da. To je bilo za potrebu njegovog kursa. Aha. Koji se zvao Pop kultura i anglosaksonska književnosti. Ne mogu sad, nije baš tako skoro ni bilo. Ti si sam svirao, ko znam, klarinet, bubnjeve. Da, ja sam propao kao muzičar. Epizoda bila, jel? Da, nije, ovo je bilo, bila niže po srednje škola, tako sam se nešto pokušavao da bavim ozbiljno klasičnom muzikom, to je doživjelo svoj debakl. A ovaj drugi deo, amaterski, gde sam opet pokušavao da budem bubnjar, mi je donio mnogo više nekog privatnog zadovoljstva. Bilo je zabavno, bilo je tako veselo, bilo je prijatno učestvovati u svemu tome, samo što sve to, nema vremena sad za to. Koliko ja povezujem, može da se kaže da si ti čovjek koji će uskoro doktorirati na filološkom fakultetu, a predaje u gimnaziji, u Kikindi. A tamo sam, da, zapravo radio sam kao profesor, pa onda u biblioteci i tako, pomerao se s jednog mesta na drugo, radio neke druge stvari, bunkeru, časopisu. Uglavnom, kažem, to je to, knjige. To je centar. Čitanje? Da, čitanje. A zaposlen si ili radiš negde? Da, u gimnaziju. U gimnaziji? U gimnaziji, da. Tu sam u gimnaziji, to mi je suštinski izvor prihoda. Da. Jel čitaju đaci tvoje knjige i šta čitaju uopšte? Već dve nedelje razmišljam o rečenici jedne drage prijateljice. Dala mi je povod za razmišljanje. Ozbiljan povod. Dugo nisam razmišljao nečim rečima toliko. Ona kaže kako je sada najizraženija razlika između ljudi koji čitaju i ljudi koji apsolutno ne čitaju. Tačnije, nema one književne srednje klase, nema nekoga ko povremeno čita ili ko čita zato što ga je sistem negde gurnuo u to ili pokušava da ga usmeri ka tome, školski sistem, neka kulturna strategija društva, nekakva viša namera. I to deluje strašno na prvi pogled. Jako strašno, jedan broj ljudi ništa ne čita. A s druge strane, mislim da je to onako slobodna volja par excellence. Iako sad ja odlazim i, ne znam, govorim ovde večeras o književnosti i pretpostavljam će ovo gledati samo oni ljudi koji čitaju knjige, pa trebalo bi da mi je drago u tom smislu. Ili moju knjigu će kupiti, uzeti iz biblioteke, ukrasti, ne znam, samo oni koji to stvarno žele. Ne može čovjek biti više srećan od toga. E sad, posebna priča sa kojim brojem je neko zadovoljan. Da. Mislim da je to vrlo lako, napraviti vrlo lako kalkulaciju šta je ono što neko nudi, kome nudi i šta očekuje od svega toga. Od sobstvenih čitalaca i od samog sebe, šta je želeo da dobije, šta je želeo da postigne. Ako čovjek može uz jedno dostojanstvo da dođe do svih mogućih svojih čitalaca, to je, ne može ništa više da uradi od toga. Ničeg lepšeg nema. Da. Dobro, hvala ti. Evo, došli smo do samog kraja, sad sam se setio da naš prijatelj moj, barem i nešto stariji i poznati pisac Zvonko Karanović kaže da će Srđan Srdić biti klasik ili je već klasik i nije jedini koji je među tvojim čitaocima i poštovaocima. I prijateljima. I prijateljima, bravo. A mi se nadamo da će takih biti od večeras i među onima koji su gledali ovu emisiju.
I eto još jedno preporučujemo za čitanje Satori Srđana Srdića. To je nova izdavačka kuća koja se zove Knjižna radionica Rašić. Srđane, hvala ti i vidimo se ponovo. Bilo mi je zadovoljstvo i hvala još jednom na pozivu. Hvala.